Kiša koja je ovih dana pala u Subotici sačuvala je računice za dobre prinose mnogim ratarima u tom kraju. Mi smo posetili jednog od njih, gospodina Pavla Kujundžića. On je predstavnik firme Agrotehnika, čiji kooperanti obrađuju više od 1500 hektara zemlje. Firma Agrotehnika se bavi otkupom poljoprivrednih proizvoda od proizvođača, distribucijom repromaterijala i radimo još jedan segment, a to je trgovina novom i polovnom poljoprivrednom mehanizacijom i opremom. Sa koliko kooperanata sarađujete ove godine, recimo? Pa, otprilike 40-45 kooperanata, to su stalni kooperanti već 15 godina. Ne širimo mi to puno, to je praktično porodična jedna firma i svi koji sarađuju su ili rodbini ili prijatelji i poznanici i otprilike zaklapamo oko 1500 hektara zemlje. Kako je stanje trenutno useva u ovom kraju? Kako se drži kukuruz? Malo je pala kiša, izgleda da se lakše diše ovde u Da, jeste, do pre nekoliko dana je stvarno bilo kritično. 15 ili čak možda 20 dana je temperatura bila izuzetno visoka. Znači 33, 4 pa do 40 stepeni. U nekoliko posljednjih dana je palo otprilike u ovom regionu oko 65 čak do 70 litara kiše. Samo juče je palo 55 litara. I to je malo osvežilo. Kukuruz i suncokret su, mi kažemo, došli malo sebi. Tako da prinosi kod kukuruza neće biti kao prošlogodišnji, ali mislim da onaj ko je uradio sve kako treba, znači zimsko oranje, rana setva, prihrana, osnovno đubrenje, taj može da se nada nekom prosečnom ili može čak i iznad prosečnom rodu. Da li vi navodnjavate vaš kukuruz? Ne, ne, ne. I nema, kakve očekujete prinose? Pa ne znam, ja mislim da će biti recimo tu između 6 i 7 tona su uzrana. Ako izuzmemo navodnjavanje, sve ostale agrotehničke mere ste uradili jeste, na vreme, jeste, pravilno? Jeste. Jeste i ovde kod nas je, sa već godinama smo utvrdili da su mnogo bolji, bolje prinose postižemo sa ranim hibridima kukuruza i mi tu uglavnom sa V300 i V400. I pre dospeva za žetvu i niža je vlaga, osušimo na brzaka, smestimo ili prodajemo. I kada očekujete žetvu? Žetvu? Pa vrlo je verovatno u prvoj ili u drugoj nedelji septembra. Mi ovde uglavnom, suncokret kreće tu u prvoj nedelji septembra, mislim da će to biti u zadnjoj nedelji avgusta ove godine, a kukuruz dospeva otprilike dve nedelje kasnije, a mislim da će sad, znači to biti krajem prve nedelje septembra da će biti žetva kukuruza. Kakvi su očekivani prinosi suncokreta? To ne mogu da prognoziram, ali mislim da će biti tu oko 3 tone ili iznad 3 tone po hektaru, kako sad izgleda. Šta biste rekli o očekivanoj ceni merkantilnog kukuruza ove godine? Ne znam, vidim samo da su neke terminske prodaje za septembar, oktobar tu na nivou oko 150 eura. To bi jako dobro bilo, mada ne vrem, ja mislim da će cena biti niža.